Mali Marko. Halo, dobar dan, da li je to električar? Ja sam. Da li možete samo da mi date jedan savjet? Kažete? Ja sam kod dede na selu sa mojim bratom i sestrom. Dobro. I tu smo kod dedine ograde kroz koju je on pustio struju da mu ne ulaze divlje životinje. Dobro, dobro. Mi hoćemo da roštiljamo, ja i moja braća i sestra, ali deda nije nabavio roštilj, pa smo mi rešili da nabacamo meso na ogradu. I evo mi smo ga već stavili, ali ne znamo kako da pojačamo struju na trojku. Ja sam prvi čujem šta je radio, ja ne mogu da vam pomoći, ne znam šta je radio. Mi smo stavili meso na ogradu, pre toga smo je oprali i sad treba da to meso pečemo, ali ne znamo kako da pojačamo struju pošto je mnogo slaba. Da vam kažem nešto, znači ja prvo ne znam kolika je njena snaga, kolika je moć, koliko može maksimalno, znači stvarno ne znam. Nije možda moguće da peče, možda je moguće samo da malo pecka da bi se životinje slomile, znači nije možda moguće da to guba snagu neko. Moj brat Radenko je pored kutije unutra, da mu ja kažem da on okrene na desno jako, jel mogu? A neko okrene, ako postoji nešto za okretanje, neko okrene na najjače. Na najjače? Tako, a vojte čujem da vas se udari struje. A što se igrate s time? Zašto ne napravite lepo vatru i da napravite lepo roštilje, nego se igrate s time? Ali na toj kutiji ima neka slika munje. Pa sunce, žal. A što se igrate s time? Što ne napravite lepo roštilje lepo onako sa Pa zato što mi imamo po 10 godina. Pa ne bude se igrate tako onda. Je li neko stavi tamo kod vas? Ništa, stavit ćemo mi na najjači i uzet ćemo jednu drvenu hvataljku da nas ne udari struja. Ali kada, tako je, drveni, znači ja vojte čujem što radite. Znači vojte čujem što radite. Od soseva u meso. Od soseva u meso? Da. Ja nisam nikad jeo roštilje, jedan sam biljke. Mali Marko. Prijatelj malog Marka na Radiju S. Stobiflips, vitaminka za sve generacije koje rastu sa nama.